otvoriti Oreo kolač. A sad ću napraviti od kolača različite životinje. Tako sam pametan. Tiffany, šta je s tobom? O ne, Tiffany se smrtla. Pomoći ću joj. Sad ću je odlediti. Hvala. O ne, imam malo vremena. Šta da radim? Tačno, naneću sladoled na svaki sloj kolača. Da, to će sigurno biti jako ukusno. Da, treba što više sladoleda. Tako je. Moram se ubrzati. O ne, ne stižem. 2, 1, vreme je isteklo. Dajte mi da probam vaši kolači. Šta ste napravili? A vi ste finaliste izazova. Probat ću prvo Denijevo jelo. To je mali pingvin. Kako slatko. O ne, ja sam ozbiljna. Sad ću da probam. To je ukusno. A šta je ovdje? Tiffany, šta se desilo? Zaladila se. Odlično, slobodni smo. Možemo bežati odavde. Haha, ti si glupa lutka. Nećeš nas uhvatiti. Uzet ćemo pare i podeliti ih. Odlično. Blago nam.